И добар дан свима, јас сам Обро и денес започнемо ново Minecraft преживљавање. Зашто? Зато што ми едноставно онај свет није, значи тотално сам криво почел и све. Али овај пут преживљавамо у Minecraftu 1.8.7. Тако да, ето кренимо. Дакле, сад тренутно користим Faithful. Ето тако, далје ћемо, нећемо, не знам, видит ћемо. Основно бит ће јако занимљиво, потрудит ћу се да овај свет буде одличан. Назад ћемо га... Zasnimanje. Opstanak. Da, uobičajeno. Ne, da. Napravi novi svijet. I još nisam instalirao Optifine za 1.8.4 verziju, ali eto, možemo jednu epizodu i bez Optifine-a. Tako da nadam se da će ovo preživljavanje biti uspješno i eto. A zašto sad te koristim Faithful? Zato što u 1.8 verzijama... Opa. Imamo skin. Kaj je ovo? Šta je ovo? Šta se to čuje? Ne. Pa kaj je ovo? Šta je to? Čekaj, glazba i zvuk. Okolina, ne. Okej, ovo je čudno. Ovo je jako čudno. A koji vrag je to? Čekaj, basnoćana, ne. Da se niš ne čuje. Pa koji je vrag ono? Čekajte samo da probam opet. Ne. Okej. Pa koji vrag? Koji vrag je to? Šta je to? Koji vrag? Jel' to neki bug, nešto? Očito je bug. Ovo nije normalno. Okej, ićemo za sada. Glazbe, zvuk, vrijeme, agresivna svođenja, igrači... Ne znam kaj ovo spada. Tak da bomo smanjili sve. Tak da smo najsigurniji. Ja stvarno ne znam šta je to. Neki bug, valjda, lag, nešto. Ne znam, stvarno ne znam što je to. Al' dobro. Koliko FPS-a? 60 FPS-a. Okej. Sad stisnem CTRL za zoomiranje, a nemam Optifine, eto. Naviknu sam se na Optifine jednostavno. I u ovoj verziji je dobro to što od ovaca možemo dobivati hranu. Znači dobijemo i vunu i hranu. To je odlično u ovoj verziji. Čekaj, ona sada... Na ovom tu otoku, da vidimo, samo malo da li se tu čuje. Okej. Ne znam što je ono bilo. Neki bug valjda. Okej. Drva zapravo imamo. E, to vam je čisti dokaz da ja nisam normalan, eto. Znači, okej, ovo je lijepo mjesto. Po meni, dosta lijepo, da. Ima dosta stvari. Okej. E sad kuću. Naći ćemo neku čistinu. Što? A, ne sviđa mi se kaj su ove rupe tu. Ovo tam. Naći ćemo neku čistinu. A vidite zmrdani čank tamo. Ho. Zmrdani čanci. Okej, možemo tu. Počet praviti kuću. Stvari. Da. Prvo ćemo se zakopati pod zemlju. Uvijek ja tako radim, moja taktika. A sad ćemo samo prekriti ovako gore sa zemljom, jer ne planiram
planiram odmah u drugoj epizodi ili kad već radite kuću, baš pravu kuću. Okej, lagano mi neste hrane, što uopće nije dobro. Okej, ovdje snimam ove nove blokove koji su vrlo zanimljivi. Tako da, eto, bit će odlično u ovom Survival svijetu. Ja se nadam da će se svidjeti vama. Ovo su ovi novi blokovi. Vrlo su zanimljivi, nadamo se. Okay. Eto ga. Drveni kramp. Kaj je ovo? Andezit. Kaj god to značilo, eto, to je to. Andezit. Da, andezit. Ok, to čak dobro zvuči. Andezit. Ok. Andezit. Znači, sad ćemo malo skopati tog andezita. U 1.8 su baš dodali dosta blokova, vrata su dodali. Ajme meni! Andezit. Ok, ovo... još malo tu prokopamo. Andezita. Od andezita se... ništa baš previše ne može. Okej, okay, imamo chest, što je super. Tako, idemo skupljati drva. Ovdje ima puno ovih breza, da, breze. Tako da, eto, a to je dosta lijepo drvo zapravo ako ćete raditi neku staklenu kuću. Tako da, eto. Imamo dosta tih drva i kad to sve tu cijelu šumu sklonimo, moći ćemo složiti jednu prekrasnu kuću, ali u budućim epizodama. E sad trebamo ti nekako ovo obilježiti. Jo, vidi kokili. Ovca, to. Ovca. Čekaj, trebam sor napraviti. Čekaj, kad smo već tu, poćemo jednu jabuku. Jabuka. Glad ne smije prevladati. Kad sam već tu, malo cobblestone-a. Običnog cobblestone-a nam ne bi ništa škodilo. Tako da napravimo... Opa. Tako da napravimo... Stone sword. Stonesword. Pogledajte kako smo sad jaki. Ubit ćemo ovo drvo. Jednim udarcem. Kokili. Jednim udarcem. Gdje je ovčica? Ajde ovčica. Čujem je. Aha, ovčica. Evo te. Znači super je što nam daje i meso. U ovoj verziji. Tako da imat ćemo mesa. Kokili. Eto te, gotova si kokili. Okej, okay, imamo jednu vunu. Ajme, uvijek se ove kokoši i ovce blizu spavnaju. To je čudno, to je dosta čudno. Okej. Okay. Evo, imamo za krevet. Što je fantastično. No, odi. Ti bože. Odi. Okej. Okay. Ne smijemo otići predaleko da se ne izgubimo. Okej. Okay. Di smo? Mislim da smo tu negdje dole. To je ovaj zmrdani čang, bar mi se tako čini. Mislim da je sad krajnje vrijeme da pojedem jednu jabukicu. Krave! Mrtve ste. Tako. Hrana mi treba. Bez hrane nema života. I vode. Hrana je bitnija. Puno. Okej. Okay. Dosta sezancije. I ja bacim drvo. Idemo napraviti krevet. Znači, prespavat ćemo ovu noć. Okej. Okay. Samo da...
Oakch. Plaf. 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 Sad malo kopiram Marka Kof. Čekaj na opačke. Čup. Sad malo kopiram Marka Kof. Ako ga pratite. Eto tako, ne znam, baš sam raspoložen danas i... Eto ga. Okej. Okay. Idemo malo proučavati naš world. To sam čudno izgovorio. Okej. Okay. Znači što, trebali bi napraviti jednu furnace, to jest pečnicu, obavezno, pošto nemam više jabuka, a imamo dosta hrane koju ne moramo ispeći. Jel nemamo furnace? Furnace, da nemamo furnace. Furnus nemamo. 3, 4, 5, koji si ti? Kaj si ti? Kaj si ti? Granit. 6. Oooo, sveti granit. 7. 8. Eto. Imamo dovoljno za jedan furnus. Jao, gdje su? Okej, zombi su vrlo blizu. Okej, tebe tu. I sad ovu baklicu. Ste tu. E da, zašto sam odabrao faithful teksturu? Zato što u jedan ovim verzijama imate takve skin. Znači nije onako raspadnuto kad imate faithful. Znači tekstura skina nije onako raspadnuta, da. Nego je normalna zato što imate skin teoretski. Kokili jaje, eto ga. Kokili krava. Krava, glupa krava. Ne, kokili. Eto ga, da. Či, ova kuća nam je tu čisto za prvu noć da preživimo. Maknut ćemo mi tu kuću poslije bez brige. Dakle sad živimo pored lave, što nije baš prigodno, ali dobro. Ne, kako ja to radim? Okej, okay, i sad... Ja sam pro, eto, to se vidi da sam pro. I eto ljudi, to je to za ovu epizodu, ako vam se svidjela, like i sub, ako želite još ovog preživljavanja, isto like i sub i doviđenja.